I posvima ljudima ovaj den, i ovo sam Luka što ti danas, igramo The Bridges, a sa nama je tu Ducky MC, kao što možete da čujete. Yo Davide, ljudi, prije nego što počne ovaj klip, želeo bih samo da vam kažem da ostavite jedan like i da napišete u komentaru koja vam je omiljena igra na Mindplexu, kako bi znali šta sljedeće da snimamo, jer ima baš mnogo mini igara koja bi mogli da snimamo, ja sam snimio samo par njih na Mindplexu, tako da bilo bi cool ako bi ostavili u komentarima šta se vama najviše sviđa. Znači ljudi, evo nas ovdje na mapi, kako se, znači uvek zaboravim kako se zove ova mapa, možda pogledaš na brzinu. Skylands. Da, Skylands, znači ova mapa je jedna od boljih mapa, ali ovdje imamo jednog lika koji bukvalno onako ne da mi da iskopam drvo, nadam se da nam neće praviti problema kasnije. Inače, Ducky i ja smo sada ovdje na Bridgesu, ja sam uzeo kit Miner, a Ducky, koji si ti uzeo kit? Koju inače uzimam, onaj Berserker. Aha, da, okej, cool. Inače, pazi ovako Davide, ja ću sada da uzem što više irona kako bi našli full iron. I također, ne znam da li možete čuti Ducky-evu teksturu, ja čujem baš glasno. Tastaturu, ne teksturu. E, dijamant ovdje, what the fuck? Dijamant? Okej, samo sekund, treba mi, daj mi cobblestone. Brzo. Nemam. Fuck, nemaš cobblestone. Omaga, 5, 6, 7, 8, to je to, napravio sam pesnicu, iskopaj brzo malo uglja. Drži. Okej, daj, okej, cool, okej, znači, pazite ovako ljudi, uzeli smo dajmonde na početku, stvari nismo još, ono imamo baš još malo vremena, još dajmonda, fa kako ovo da zagradim, okej, zagradio sam, samo treba ovo što pre da se ispeče, jedan, ajmo, znači imamo ovdje dajmonde ljudi, samo da ih neko drugi ne uzme, znači samo da ih neko drugi ne uzme. Dva i ajmo još jedan brzo. Znači bukvalno smo našli. Još jedan dijamant sam našao, još jedan dijamant. Još jedan dijamant, koliko dijamanta? Omg. Dobro, odlično, znači pazi ovako Davide. Ovdje će biti sad treći iron, to je to cool. Znači sada ću da kraftujem, samo dok neko nije uzeo. Please da neko nije uzeo, okej. I to je to, sada ćemo da uzmemo ovaj dijamant, tu ima jedan. Čekaj, ali nemoj da srčuješ još, kad napriš pikic nemoj odmah srčuješ zato što znam da je jedan. Dobro, znam. Ne, drugi lik ga već kupi. Gde je bio taj diamond? Ne, nekoga je pokupio izgleda. Dođi, ovdje jedan. Ne veze, dođi, ovdje ima još jedan. Čekaj, stani. Ovdje. Ispod ovog šljunka. Ovdje. To. Samo skoči u rupu. Gde? A, vidim. Okej, znači to je jedan. Oh my god, Davide. Yes, imamo diamond pick. Nice, znači pazite ovako ljudi. Sada ćemo kao u onoj epizodi bukvalno da budemo full diamond. Znači samo sekund, ja se nadam da ćemo imati sreće. Okej, i to je to, diamond pick. Nice, idemo ljudi. Znači, desni klik ovdje i nalazimo diamond. Nice, ovo je bilo baš lako. Okej, imamo baš dosta sreće na ovom početku i baš mi je drago zbog toga. Znači samo sekund da ih nađemo sada. Okej, to je bio jedan. Dva. Nice, koliko sad imamo? Sada imam 3 dajmode, Davide. Šta ćemo prvo da kraftujemo onako? Prvo dva mača, po dva mača. Po dva mača, hoćeš ti kraftovati... Po jedan mač. Dobro, hoćeš ti nama kraftovati... kako se zove... A, stao mi je mozak. Da, kapice. Hoćeš nam kraftovati kapice. Da, ja ću nađem zlatu, ja ću. Dobro, odlično. Znači ja ću sada malo da uzmem ovih itema što imam ovdje da iskoristim da kraftujem jedan sword. Tebi ću kraftovati drugi sword čim nađem još jedan diamond. Ako imaš jedan diamond, verovatno nemaš. Nope. Da, očigledno. Okej, nema veze. Evo ga gold. Uzet ću gold za svaki slučaj kako bi mogli kasnije da koristimo za kapicu. Znači ovdje ima baš dosta golda. Što se ovdje dešava? Ima... neki ti lik napisao da je bomba tu u blizini, verovatno kod tebe. Pazi. Šta da je? Kaže Ducky bomba, Dex isto. Šta? Što bi se trebalo da bude? Kako bomba? Ne znam šta piše u komentaru. Možda mislim na TNT kada mi neko baci. Da, moguće da je to. Nas ne može da povredi drugi TNT. Da, okej. Znači samo sekund, ako kliknem desni klik ovdje treba bi da nađem neke dajmonde, znači... Please, daj mi sreću. Desni klik i našao sam dajmonde, samo što mi ovaj lik malo smeta. Jer bukvalno ne mogu ništa da radim od njega, ali veliki pozdrav za tebe. Okej, imam ovdje jedan. I to je još jedan bio dajmond, znači sada mogu tebi Davide kraftovati dajmond sword. Okej. Samo sekund, znači to treba da izgleda ovako, ovdje imamo crafting table, ovdje stavljamo diamond i imamo još jedan sword, cool. I sada kraftujemo samo armor. Znači ovo sad ne bi trebalo biti teško, znači samo treba da idemo oko ili da tražimo što više diamonda moguće. Davide, šta ti imaš za sada da ti je onako potrebno najviše? Sad ja tražim iron, pošto ono, ne znam da ću da imam dovoljno iron na kraju. Moramo da iskopamo što više za oko. Da. Znači pazi ovako, ja sam sad kliknuo desni klik, ali piše no diamond or found, znači danas nemam toliko mnogo sreće. Okej, ići ću malo ovako napred, pa možda čak i naletimo na neki diamond or. Koliko ne imamo sekundi? Omaga, za malo da propadnem dole. Okej, ovo je bilo baš blizu. Omg, samo imamo da li ima ovdje sa strane kao.
u stvari tu iza, ne sa strane, samo sekund, znači treba ovako, fuck, ne možemo to da uradimo. Ovdje u blizini nema diamonda, znači ovdje nećemo naći diamonde tako lako, ali imamo još 1,5 sekund otprilike do drugog ore scana, cool. Sad možemo da skeniramo i desni klik, okej, našao sam. E sad, koliko će to da bude, koliko imaš irona, Davide? Da vidimo, 7, 5, 12. 12 irona? Da, nije loše, mislim meni dosta teže da... Da, tebi je loše zato što nemaš miner kit, ali ja sam sad ovdje našao. Da, ja moram da strip mine. Da, a jesi ispekao te ili imaš onako u oru? Pa neke sam ispekao, neke u oru, imam puno zlata, to je dobro. Da, zlato je mnogo važno, ja imam 11 zlata, tako da mislim da nećemo više skupiti. Ma ne, treba nam više o tome. Da, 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 to je baš dosta. To možda zamijeni iron dok ne nađem iron. Da, možemo, mislim da neću skupiti više golda, samo će da nam troši vreme. Okej, našao sam još, još diamonda. Okej, cool. Nice. Ne, neko će da mi pokupi, please. Vidim lika, vidim lika. Okej, jedan, dva, to je bilo 4, okej, cool. Znači imamo sada 4, kako je sada da se prebacim ovdje? Prebacio sam se, cool. Znači, samo sekundi, ja sam ovdje u nekoj rupi, ne znam tačno gdje sam, ali baš je čudno, onako ne mogu da se snađem odakle sam došao. Dobro, ti si još u onom kao starter cave-u, nisi uopšte strip mine-ovo. Da, da, da. Ne, ja sam strip mine-ovo, ali sam se vratio nazad. Dobro, ja imam za sada 4 diamonda, to je baš loše ako ćemo iskreno. Ja sam gdje našao mjesto gdje možda srčuješ diamant ako ti treba. Gdje si? Bukvalno nije istraženo. Gdje si? Pustio sam sad shift. Čekaj, pokušat ću da te nađem. Strip mine mi je baš puno ruda. A, nema šanse, znači ovdje, ja gdje sam sada tu niko nije strip mine-ovo, znači bukvalno nema nikog u blizini. Ali samo sekund, znači ovdje sam našao baš puno irona. Što si rekao, koliko ti sada imaš irona? Nemam pojma, ne znam tačno, ali ja mislim da ću imam dovoljno za ovih 3 minuta još. Okej, cool. Ne, ukrašim mi iron, lik. Da, ako bilo bi dobro kada bi obojica za sebe uzeli full iron. Ne znam da ćemo uspjeti, ja imam 14 irona. Fuck, to je baš malo. Aaaa, ponovo no diamond ore found, omega, jako mi je živcir ovo. Ma, našao sam još, još. Čega? I još irona, uuu, koliko irona sam našao, to je to. Okej, cool. Idem brzo. Ja sam pronašao ovdje mali vein od irona, samo sekund, imam još 10 sekundi do ovih. Do ovog, samo sekund, pazi ovo, omg, za malo, znači pao sam u neku ruku i mislio sam da ću da umrem. Živ sam, cool, okej, odlično. Jesi stavio ti da se peče taj iron? Da, samo mi još pantalone fale, napravio sam sebi full iron. E, imam dovoljno irona, to je to. Imaš? Omg, kopam ispod sebe i tu mi je našao diamond, fuck, ovo će da bude jako rizično, nadam se da neću da umrem. Please, pa to nemoj previše, okay, nemoj previše ispod. Nisam ali, okej, okay, ovo je... Ne, pao mi je jedan diamond u void. Fuck, ovo je najgori osjećaj. Imam 6 irona, u stvari 6 diamonda, ne irona, zašto pričam, iron. Znači 6 diamonda za sada. Šta bi mogli da uradimo sa tim? Možda da kraftujem kapicu. What, lik ima diamond chestplate, oh my god. Ti si već tu dosta stekovan. Da, da, da. Dobro. Samo sekund, ja stavim ovo da se peče ovde. Meni će biti potrebna hrana. Ima neko hrane, meni je hrana ovdje veliki problem zašto sa miner kit i onda treba neko da mi baca hrane, najviše mrzim kad zavisim od nekog, ali evo lik nam baca baš puno. Oh yes boy, imam tu već dosta hrane, cool, ok, nice. Gdje si Daki rekao da imam ono mjesto gdje se nalaze diamondi puno? Dođi, prati me. Ok, pratim te, ja sam tu sad baš srčova, nema ničeg bukvalno. Baš ovdje, čekaj, omg. Ja sam ovdje došao, ovdje sam, ovo sam sve ja kopao, probaj. Znači niko nema, a čekaj, meni fali još koliko je, 16,5 sekundi, okej, sačekat ćemo još malo. Ovdje ima puno golda, neće to ni da, neće to ni da kopam. Aj, srčuješ ovdje. Da, srčovat ću tu, samo sekund, da vidim da li ima sa strane možda. Imam 12 irona, imam 12 irona za tebe. Okej, neki je, ma piše da je ubijen zato što je pokušao da... A, već sam se uplašio, Davide, nemoj tako da me prestravljaš. Ne, ja sam iskoristio diamonde za kapicu, znači imam sada diamond kapicu, imam 30 irona, neko mi je sigurno bacio, ili možda sam i kasnije. Ja sam ti bacio 15, a i ovaj lik ti je dodao malo. A, verovatno, pa da. Okej, ja sam sada full iron i imam diamond sword sa diamond kapicom. Idem ja da nađem hranu brzo. Ideš hranu da nađeš, cool, okej. Aha, ima ovdje puno životinja. Ja ću da pokušam sada da vidimo da li mogu da nađem neki diamondi, neki diamondi, neki diamondi ovdje, vata šta pričam, omg, nema šanse. Aj, dropaju zidovi za... Za koliko? Baš malo. Hoćemo na centar? 9 sekundi. Hoćemo na centar? Da, idemo, idemo, idemo. Okej, samo sekund, da se ja izbavim odavde. Jedna sekunda, idemo. Dolazim, dolazim Davide, nemoj sam, gdje si? Omg, malo frame dropove. Najviše mrzim ove frame dropove. Primetio sam. Okej. E, ovdje imamo svinju, da li nju da ubijemo? Može, što da ne. Gdje si ti? Uvidio ovaj lik. Skuplji da praviš ove od pečurki. Aha. A vidiš, tog se nisam setio. A, shit, nema veze. To ti je regen.
Znači, bukvalno svuda gdje dođem nema diamonda. E, ajmo. On je naš već počeo da napada. Stani, lik mi je dao diamond chestplate, idemo. Dođi vamo, vrati se. Gdje si? Davide, vrati se nazad, alo. Ne, ne moram. Vidi ovo, pogledaj moj stack, vidi. Samo dođi, brže. Ja sam half dia, cool. E, vidi, ovaj lik se tamo craftuje, enchantuje, šta radi, nemam pojma. Sigurno se ne enchantuje, ali... Okej, mi smo već uništili ove likove ovdje. Zeleni jedan, full diamond. Gde? What? Ne. Moramo njega, on može dost armora, sam je. Znam, on je sam, možemo baš mnogo armora od njega uzeti. Jedna ga tamo, omaga. Okej, ovo će biti jako strašno. Okej, dva zelena su sad tu. Jesu oni full diamond? Nisu, ovaj jedan nema čak ni full iron. Okej, možemo ga ubiti. E, daj mi hranu, daj mi, to jest... Ne daje nam, nokuje nas unazad. Samo pazi leđe, moramo paziti leđe zato što ono, 100% će nas neko pokušati srušiti. Ajde pređemo. Ne, what, ovo je bilo jako rizično. Ne, gurnut će te. Znam. Ajde se vratimo nazad. Okej, vraćamo se nazad. Eno ga tamo lik, zeleni, full diamond je. Zašto nikad ovi naši neće? Uranus. O ne. Tu napoj je ovaj naš leđa. Really? Pomozimo. Da. E da, možemo mu pomoći. Gurni ga, to je to. Odlično. E sad dođemo do ovog, lik nema ništa. Ajde ga ubijemo. A, to je to, e to nice. Okej, cool. Eno ga tamo jedan. Daj, mogu da dam armor ovom liku. Omaga. Čekaj, dođi. Čekaj, ja sam bacio ovdje. Ovo je naš plavi. Ja uvijek zaboravim koja smo mi boja. Okej, ovdje je... O, zeleni i crveni su vama. Ajde, dođi. Gde si? Gde si? Svi timovi su. Halo, gde si, Davide? Okej, koliko nas je ostalo uopšte? Pao je Void. Okej, tu je još jedan zeleni. Pazi, Davide. Sam si. Nemaš nikog oko sebe. Okej, što on radi? Kako on ima lip? Koji je to kit sa lipom? Imam ja lip. A koji je to kit? Ne, on je na drvetu, pazi da te ne gurne. E, mrtav je, nema gdje da ode. Okej, gdje je pao? Fuck, znaš kako nas trolio ovaj lik? Ne znam kako je još uđi. Imam ja lik, ne vrini. Lik je pao i ja sam ga još hitovo diamond swordom, znači on je dead. On je definitivno dead. Okej, jedan plavi, okej. Čekaj, ostao samo još jedan crveni. Omaga, gdje je taj lik? Da, sve smijem. Gurnut će ga lik. E da, vidim ga i ja. Okej, gotov je, hoću ja da ga ubijem, please. Ne, okej, nisam uspio da ga ubijem, ali nema veze, good game je ovo bio. Znači, uspjeli smo, naš tim je ostao ceo živ i uspjeli smo naravno da ubijemo većinu likova. Bilo dobro zašto smo uspjeli da pređemo kod zelenih i da ih uništimo tamo sve. Davide, ti si jedno malo pile ovdje, ne znam da li možda vidiš sam sebe. Tu ne znam, pa svi smo pilići. Ja sam malo pile. Okej, i ljudi, to je bilo to od ove epizode, ja se nadam da ste uživjeli. Ako jeste, obavezno ostavite like, mislim u sljedećem klipu. I to je to, ljudi. Pozdrav! Pozdrav!